opet nagni gore napred. Tako malo. Žičaru za. Au, rešio mame, jebale promašio. Evo vidite. Trening je u punom jeku. Bravo. Evo sad protiv Zvezde smo odlično odigrali drugo poluvreme. Imali smo dobro suđenje. Jedino taj penal, eto, mogu je da svira i da ne svira. Oni su bili domaćini, tako da su dobili taj penal. Drugo poluvreme je u našu korist bilo. Odličan gol Strahinje našeg i tako, to je to. Dobro. Šta možemo očekivati u subotu od novog derbija sa Slogom? Pa, Sloga je rekao, dobra su ekipa, u vrhu su tabele, tako da nadamo se isto pobedi. Uvek na našem domaćem terenu i mislim da će biti dobra utakmica. Smo prošle nedelje dobro radili tokom cele nedelje, tako da je taj trud se isplatio i subotnju utakmicu protiv Zvezde. Poveli smo 1-0, bili dobili taj gol iz penala, da li je bio penal ili nije, to na stranu. Na poluvremenu smo se opet konsolidovali i ističali drugo poluvreme, dali sve od sebe i rezultat je došao. Šta može očekivati u subotu od novog derbija ovde u Kaću? Pa sigurno da igramo od kuće, normalno da idemo na 3 boda. Kao što sam rekao prošle, tako ćemo i ove nedelje raditi, daćemo sve od sebe i nadamo se pobedi.